Vrednost je nekih 40 miliona dinara, izvodi konzorcijum firmi iz Ćuprije i Paraćina. Dakle, upravo ovih dana, danas i juče, se pomeraju tende i letnje bašte ovih okolnih kafića. Očekujemo da sutra krene sa geodetskim obeležavanjem, snimanjem i samim iskupom. Radi se nekih 4000 kvadrata, bit će postavljene betonske ploče, onake kakve su u ulici Branka Radičevića, bit će novog mobilijara, nove javne rasvete, dakle kompletno uređenje, odvođenje vode, jedan potpuno novi modern trg koji će zablistati između ovog, da kažemo, crvenog i belog trga. Malo se kasni, odnosno ne kasni se, nego je se izašao u susret vlasnicima letnjih bašti da se omogući njima rad u toku letnjih meseci. Eto sada, da kažem, 1. septembra krećemo i očekujemo da uz lepo vreme te poslove završimo do kraja godine.